Ljudi, viđajte ovih šta je ovdje sad i ovih migranata, gledajte sad. Tržec je pun migranata, gledajte. Gledajte šta je u Tržcu puno migranata. Vidjaj. Vidjate li šta je migranata, pun je Tržac migranata. Vidjate li? Katastrofa je u Tržacu, gledajte šta je. Katastrofa. Selam aleikum. Joj, katastrofa, gledajte, Tržac je breči. Katastrofa.